Veliki pozdrav, dobar dan. Danas kačimo PlayStation 4 konzolu na internet preko wirelessa. Znam da dosta vas, tačnije većina vas, zna kako se to radi. Dakle, ovaj video je svakako namenjen ljudima koji u ovo nisu upućeni. Dakle, kako da svoju konzolu koju su kupili skoro da nakače na internet. Dakle, krenimo redom. Ovde, kao što vidite, kada upalite PlayStation 4, u slučaju da imate jedan nalog, imate ovako, kao što vidite, jedan nalog, može da ih bude više, uđete u bilo koji od ponuđenih i dolazite do ovog glavnog menija. Dakle, ovde idemo na settings i ući ćemo u settings. Ovde, kao što vidite, imate milion različitih podešavanja. Mi idemo u network. Prvo što treba da obeležimo jeste ovo connect to the internet. Dakle, to mora da bude štiklirano, u slučaju da nije, štiklirajte, u slučaju da jeste, ostavite štiklirano, naravno. I sledeće šta idemo da podesimo jeste ovo ovde. Dakle, setup internet connection. Ulazimo tu i ovde nas pita da li želimo da se nakačimo preko kabla ili preko wirelessa. U ovom slučaju mi biramo wireless, ulazimo i tu i ovde imamo dve opcije. Dakle, easy i custom. U slučaju da želite da nakačite konzolu kao i mobilni telefon ili laptop, dakle, po automatskim podešavanjima, idete na easy i sada će izbaciti wireless mreže koje vidi u blizini. Dakle, ovdje ih naravno može biti više, u ovom slučaju samo ova jedna moja vidljiva, ova ovde. Da bi se nakačili, naravno, idemo tu i u slučaju da imate šifru, kucate, naravno, šifru ovde. Eto, otkucali smo šifru, idemo. Dan, možemo stisnuti R2 ili obražiti dan i stisnuti X. Sačekat ćemo. Sada možemo testirati internet konekciju, to možemo i preskočiti, svakako savjetujem da se to testira. Dakle, idemo X na test internet connection. Tu sad Sony radi razna čekiranja, provjeravanja da li je sve u redu. Eto, kao što vidimo, connection test complete. Dakle, izlazimo na back, vraćamo se više puta nazad i sada bi trebalo konzola da je prikačena na internet. Probat ćemo da li to funkcioniše. Otići ćemo recimo na neki sajt. Recimo na Google. Eto, kao što vidite, konzola je prikačena na internet. Dakle, videli ste šta treba da uradite da bi prikačili konzolu preko vašeg wirelessa. U svakom slučaju, ako vam se svidio video, obavezno zapratite ovaj kanal ako da sada niste. Ima još dosta zanimljivih videa što se tiče popravki ovih DualShock 4 kontrolera, raznih testova i na kraju krajeva dosta videa koji uopšte nisu vezani za PlayStation-e. Tako da obavezno pogledajte i zapratite kanal, a mi se vidimo u narednom videu. Pozdrav!